Dobar dan i dobrodošli u najnoviju epizodu podcast Darko Tadić Veštine življenja. Danas nastavljamo sa našim serijalom o crnoj psihologiji i tema današnje epizode je Ljudi laži. Ako vam se dopada podcast, pretplatite se, subscribeujte se, možete kupiti i moje knjige na ovom linku koji sam stavio u opisu videa, a mi počinjemo sa ovom jednom veoma zanimljivom epizodom. Namerno sam pozajmio naslov po knjizi Scotta Pecka Ljudi laži, s tim što ćemo ovde praktično ovu ideju o laganju zapravo koristiti u kontekstu crne psihologije, kako se laž koristi i upotrebljava kada je u pitanju primjena ovih tehnika laganja koju se svakodnevno sprovodi nad nama i koja se praktično često upotrebljava i u svrhe samoobmane. Tako da ćemo praktično danas kada govorimo o laganju govoriti u dvema kategorijama. Jedna je dakle laži kojima smo mi podvrgnuti, znači u procesu manipulacije nad nama. To su laži koji svakodnevno susrećemo preko medija, u kontaktu sa drugim ljudima, u partnerskim vezama, u roditeljstvu i svim drugim oblastima ljudskog života. I druga varijanta je, dakle, kako možemo praktično da sami sebe efikasno zavaravamo, koje su to tehnike samolaganja koje koristimo, tako da će ovaj video biti praktično podeljen u dva dela. Pa da počnemo. Prva tema je praktično šta je to laganje, zapravo šta je to laž. I poslužio bi se ovde na početku jednim citatom Dostojevskog koji kaže sledeće. Pre svega, nemojte lagati sebe. Čovek koji laže sebe i sluša svoje sobstvene laži, uvek dođe na kraju do tačke gde ne može da razlikuje istinu unutar sebe ili istinu oko sebe, tako da na kraju izgubi poštovanje za samog sebe i za druge ljude. A kad nemamo poštovanje, onda prestaje ljubav da postoji generalno. To je Dostojevski sjajno rekao i eto, to bi možda moglo da bude jedan zanimljiv uvod praktično šta je to laganje. Dakle, postoje brojne laži koje se koriste svakodnevno, koje koristimo mi, koje koriste drugi ljudi i tome slično. Ponekad govorimo laži ili slušamo laži koje imaju zadatak da nas zaštite od nečega. To može da bude nešto potpuno banalno, recimo kada sakrijemo neko saznanje od nekoga, praktično, recimo, ne znam, želimo nekog da iznenadimo za rođendan, pa onda sakrijemo moj ili njegov rođendanski datum, odnosno da znamo za to, pa to bude neko lepo iznenađenje, ili želimo da zaštitimo decu od nečeg neprijatnog u životu, pa im onda slažemo i tako dalje. I to najčešće kažemo kada su takve laži u pitanju, da su to male laži ili takozvane bele laži koje nam pomažu da praktično prebrodimo svakodnevnicu ili da ponekad izbegnemo neke neprijatne istine koje mogu da nas zabole i da nas ne raspolože, čak pa da nas baci u depresiju ili anksioznost i tako dalje. I one nisu velike, ne ostavljaju neku veliku štetu. Praktično, međutim, postoje neke laži koje nekada mogu da nas dovedu i u opasnost. Recimo, kada lažemo sebe da prebrza vožnja na autoputu po kiši, po lošim vremenskim uslovima, nije tako strašna i nije tako rizična, a ona može da nas odvede direktno u neku nesreću ili tome slično. Dakle, to mogu da budu neka vrsta impulsivnih ili iracionalnih ponašanja koje pokušavamo da potisnemo sopstvene instinkte i tako sebe dovedemo u neku vrlo neugodnu, neprijednu, pa čak i smrtonosnu situaciju, što može da bude zaista vrlo nezgodno. Tako da, dakle, postoje razne vrste laži i evo u početku, kao što sam najavio, hajde da se pozabavimo, recimo, onim vrstama samoobmane, dakle, to su laži koje govorimo sami sebi i koje mogu da nam budu veoma neugodne i da nas dovedu u neke životne pozicije iz kojih vrlo teško možemo da izađemo i ostavljaju poprilično mnogo štete. Dakle, samoobmana,
može doći u različitim formama. Jedna od najčešćih vrsta samoobmana koje praktikujemo prema samima sebi jeste samoobmana. Dakle, praktično to je vrsta laganja koja se najčešće manifestuje u nekom obliku poricanja, neke očigledne situacije ili neke istine za koje instinktivno znamo da je tu, znači da postoji, da smo je detektovali, ali iz nekog razloga odbijamo da prihvatimo da ona postoji i onda uz pomoć poricanja ili recimo racionalizacije pokušavamo da izbegnemo, to jest da ne vidimo, da potisnemo tu istinu i da nastavimo sa nekim našim ponašanjem ili među ljudskim odnosima za koje mislimo da su nam od neke trenutne koristi, da nam je lepo, recimo u partnerskim vezama, ili ne želimo da vidimo neke očigledne stvari kod partnera, prijatelja, kod svoje sobstvene dece i tome slično. Praktično, ono što jeste karakteristično za ove vrste samolaganja, odnosno samoobmane, jeste da su one uvek praktično zasnovane na nekoj vrsti iracionalnog uverenja kojih se iz nekog nama najčešće nepoznatog razloga grčevito držimo. Naprimer, u partnerskim vezama to je vrlo karakteristično i to je recimo situacija kada sretnemo neku osobu koja nam se dopadne i za koju pomislimo da iz nekog razloga, recimo lep izgled, fini maniri, inteligencija, humor i šta ja znam, zbog koja nam se iz tih razloga nam se vrlo dopadne, ali praktično istovremeno, čak često gotovo istovremeno primetimo ili osetimo nešto instinktivno da nešto nije u redu sa tom osobom, to su one takozvane, često sam o tome govorio, često ćete to pronaći i u literaturi, jeste da primetimo neke crvene zastavice, to jest neka vrsta ponašanja koje nam se ne dopada, ali smo spremni da zarad onog utiska koji smo stekli ili neke naše želje da budemo sa tom osobom, praktično zanemarimo tu vrstu signala i na taj način praktično upadamo u poricanje, jeli, odnosno odbijanje da prihvatimo nešto što je očigledno, to zabašurimo i to nam se najčešće kasnije u životu, recimo u partnerskoj vezi, olupa o glavu vrlo nezgodno. To je vrlo česta pojava i zahteva određeni napor i neku vrstu iskrenosti prema samoj sebi, ali to mora da se vežba i praktikuje da bi praktično mogli da što objektivnije procenimo ljude oko sebe i neke situacije u kojima se nalazimo kako bi prošli sa što manje štete, odnosno kako bi izvukli za nas ono zaista što je korisno i što možemo da primimo i damo drugim ljudima na jednoj mnogo kvalitetnijoj osnovi. To je recimo, kako bih rekao, često se za nadu kaže da je to najopasnija stvar koju čovjek može sebi da priušti, to jest da živi stalno u nekoj nadi, jer nada je praktično optimizam bez pokrića i često može da nas zavede, jer deluje vrlo primamljivo i može da nas odvede na jedan put koji nam se kasnije uopšte neće dopasti i iz kog vrlo teško možemo da izađemo. Ta vrsta poricanja, dakle, jeste jedna specifična vrsta samoobmane i često se to kaže da, setite se onog izraza, kad sretnemo neke ljude za koje kasnije utvrdimo da su zapravo bili vukovi u jagnjećoj koži. Tako da praktično, tačno jeste da postoje mnogi ljudi koji su vešti u manipulaciji, koji su vešti u pretvaranju, koji navuku, dakle vukovi, jeli, predatori koji navuku na sebe ovčiju kožu i pokušavaju da liče, jeli, na sve nas da deluju bezazleno, onako naivno i tako dalje i žele da nas navedu da su i oni jedni od nas, ali praktično kada počinjemo da kroz određeni vremenski period primećujemo kroz njihovo najčešće ponašanje, to je ono često što ja volim da istaknem kad god su ove teme u pitanju, jeste da uvek vrlo veoma pažljivo pratimo njihovo ponašanje, dakle, a ne ono šta govore, dakle, uvek gledajte šta ljudi rade, a ne šta pričaju, jer su ljudi najčešće veoma vešti sa rečima, ali svoje ponašanje teško mogu da prikriju u nekom dužem vremenskom
periodu, tako da je njihovo ponašanje praktično uvek tačniji pokazatelj ko su oni u stvari, umesto njihovih reči koje mogu da budu vrlo primamljive, jer su zaista mnogi ljudi veoma elokventni i veoma su vešti da lažu i mažu, kako se obično kaže. Tako da praktično, dakle, nemaju te zanemarivati te alarme, te crvene zastave koje većina nas primeti veoma brzo na početku u odnosu sa drugim ljudima, tako da što smo iskreniji prema sebi i što smo spremni da prihvatimo one činjenice koje vidimo, jel, i koje uočimo na vreme ili koje nam neki ljudi dobronamerni skrenu pažnju, to ćemo proći sa što manje štete i moći ćemo da ostvarimo mnogo kvalitetnije odnose sa drugim ljudima. Dakle, poricanje je jedna od prvih tehnika samoobmane koje najčešće primenjujemo prema samima sebi. Druga najčešća tehnika samoobmane jeste racionalizacija. Praktično, poricanje i racionalizacija su veoma slične tehnike i praktično, za razliku od poricanja, gde nešto negiram u startu da uopšte postoji i da to nije tako, racionalizacija je jedna forma opravdanja određenih postupaka ili karakternih crta ljudi koje susrećemo i za koje pokušavamo da nađemo neku vrstu opravdanja. Recimo, kad sretnemo neku osobu u partnerskim odnosima, primetimo da ona ima neke karakterne crte ili se ponaša na određeni način. Sedite recimo u restoran, u kafić sa nekim i on krene da maltretira konobara ili se breca na ljude oko sebe, ima takozvani kratak fitilj i tome slično. Dakle, odmah vidite da nešto nije u redu i vama praktično instinkt govori i ono malo zdravog razuma koji još niste potisnuli, da zapravo bi trebalo da batalite tu osobu, da prekinete sve veze sa njim, da se radi vrlo verovatno o nekome koji ima loš karakter i tome slično. Međutim, vi kroz racionalizaciju tipa eto on imao nesrećno detinjstvo ili ona, sve jedno, jel? Ja ću njega da popravim, moja ljubav će da ga popravi i tome slično, promenit će se on kad shvati o čemu se radi i tako dalje. To je zapravo put bez povratka, dakle put koji ne vodi nikuda. Prema tome, bilo bi najpametnije da odustanemo od takvih odnosa sa ljudima već na samom početku, umjesto da se upuštamo u vezu, u odnose i komplikovanu stvari gdje ćemo na kraju svakako izući debi kraj. Tako da praktična racionalizacija je veoma česta tehnika koju koristimo da sebi opravdamo ne samo tuđe postupke, nego i svoje sobstvene brojne greške ili mane ili crte koje nam se ne sviđaju kod nas. I onda smo vešti da kroz različite vrste opravdanja zabašurimo tu gorku, često očiglednu činjenicu i umjesto da menjamo tu činjenicu kod sebe, recimo kad uočimo da nešto radimo što nije kvalitetno, nije dobro, što povređuje druge ljude, što je loše po nas, jer nam stvara neku vrstu loših, recimo, navika i tako dalje, mi to racionalizujemo. Recimo, znamo da je pušenje, recimo, loše i tako dalje, ali kažemo, pa nije loše, toliki ljudi puše, eto, moj dede puši i doživio 90 godina, pa mu nije bilo ništa i tome slično, jel? Tako da, moramo biti veoma pošteni, otvoreni, iskreni prema sebi, potruditi se da uključimo mozak, iako je to poprilično teško i većina ljudi ima jedno, većina ljudi mrsko uopšte da razmišlja, da se bavi činjenicama, nekim dubljim analizama, ali to je jedini način da praktično pobedimo ovu vrstu samoobmanjivanja kroz racionalizaciju i da sebi obezbedimo bolji kvalitetni odnose ne samo sa sobom, već i sa drugim ljudima. Jedna od tih primjera je recimo kako racionalizacija deluje na praktičnom planu jeste da, recimo, zaposlite se u nekoj firmi, vidite da imate nekog šefa ili šefove koje se eksploatišu, maltretiraju, koriste, znači zloupotrebljavaju do krajnjih granica, ali vi sami sebi kažete, pa dobro, nema veze, može da bude i gore, imam račune koje moram da plaćam, moram decu da hranim i tako dalje, pa ću da to trpim i strpim i tako dalje. Vidjet ćemo, možda će se oni jednog dana promeniti ili će se nešto desiti s polja što će da promeni situaciju, što najčešće ne biva, jel? I onda sebe dovedemo u situaciju da smo jako nezadovoljni, vrlo nesrećni, radimo u firmama samo za neki novac koji je često
i nedovoljan, ali čak recimo i da jeste dovoljan, da jeste dobar, trpimo na drugoj strani, trpi naša porodica, trpi najčešće naše zdravlje i onda, kako sam jednom svojevremeno rekao na mom kolegi koji je ono bio Rado Količar, radio je do besvesti, znači po 12-14 sati dnevno, onda mu ja kažem, pa da, kažem, ove pare koje si sad zaradio u ovoj prvoj polovini života, u drugoj polovini života će sve da potrošiš na doktora, jel, da bi spasao glavu, a on se ne ljutio na mene, jel, ali to je zapravo, tako se na kraju i desilo. Tako da, praktično, racionalizacija može ponekad da ne samo ima ovakve negativne posljedice po nas. Može zaista da poprimi neke zloćudne oblike i teto kad je u pitanju zdravlje, gdje zapravo možemo da ubijemo sami sebe. Ali još je strašnija vrsta racionalizacije kada kroz taj proces ubedimo sami sebe praktično da je to nešto što smo mi zaslužili, da zapravo to što jesmo tu gde jesmo i što radimo, to što radimo je zato što smo mi slabi, loši, što ne valjamo, i tako dalje. Na taj način zapravo otvaramo sami sebi sopstvenu zatvorsku ćeliju u kojoj ćemo da se uhvatimo kao onaj hrčak u onom kavezu koji se stalno vrti u jednom istom krugu. To je praktično jedna vrsta mentalnog zatvora što onda pogoršava generalno situaciju po nas same, dakle i najčešće uništavamo sami sebe, a da to praktično i ne primećemo. Ono što je važno znati jeste da praktično dobra odbrana, dakle od poricanja, odnosno od racionalizacija, jeste da, kao što sam rekao malo pre, pokušamo da se izmaknemo iz situacije u kojoj se nalazimo. Postoje različite metode za to. Ja sam recimo, preporučujem svim mojim klijentima koji dolaze na moje radionice terapijskog pisanja, jeste da kroz pisanje, kroz vežbe terapijskog pisanja, pokušamo da što objektivnije sagledamo sopstveni način razmišljanja, sopstvena uverenja, sopstvene zablude, da to iznesemo na papir i da kroz različite forme i oblike različitih vežbi praktično izmestimo tu stvar iz sebe, da kroz pisanje objektivno probamo da sagledamo činjenice kao da se radi o nekom drugom, postoje određene tehnike, o tome ću govoriti kasnije u nekim videima, i da na taj način objektiviziramo situaciju, dakle da je maknemo iz sebe, pre svega iz emocija, jel? Da primirimo emocije i da onda probamo da uključimo maksimalno mozak, dakle da razmišljamo, da probamo da objektivno sagledamo situaciju iz više uglova i onda sami sebi odredimo određene rešenja kako ćemo da se iznesemo sa situacijom u kojoj se nalazimo i kako da sebe prestremo, odnosno da što manje lažemo i obmanjujemo samih sebe i na taj način popravimo svoju životnu situaciju, rešimo određene životne probleme i generalno uspostavimo sami sa sobom jedan kvalitetni odnos sa samim tim i sa ljudima koji nas okružuju. Instinkti u ovom procesu, dakle, razotkrivanja samoobmana, koji smo često svi ljudi skloni, ali tu nema greške, jeste da osim ovih vežbi, recimo, objektivnog sagledavanja situacije, umirivanja emocija, preispitivanja sopstvenih uverenja i stavova, jeste i vežba da slušamo sopstvene instinkte, praktično, koji nam zapravo služe da postavljamo sami sebi pitanja, znači em što nas upozoravaju da neke stvari nisu u redu, služe i da otvorimo početni proces postavljanja pitanja i traženja pravih odgovora. Kada jednom naučimo da verujemo svojim instinktima, onda ćemo biti u mnogo boljoj situaciji da donosimo što bolje odluke za rešavanje određenih životnih situacija i problema i da praktično ove tehnike samoobmane, kao što su racionalizacija ili poricanje, praktikujemo što manje. Na taj način ćemo se još bolje zaštititi od situacije kada sami sebe manipulišemo, kada sami sebe obmanjujemo i na taj način moći ćemo da kvalitetnije živimo i procenjujemo situaciju u kojoj se nalazimo. Druga vrsta, dakle, samoobmane koje smo rekli na početku, odnosno druga vrsta laganja
koje smo rekli na početku, kao od tehnisti koji se koriste u repertoaru crne psihologije, jeste kada smo suočeni sa lažima drugih ljudi. Dakle, kada drugi ljudi uz pomoć laganja pokušavaju da manipulišu nama. Postoji jedna interesantna autorka, pisac koja se zove Cassandra Clare, koja je rekla sledeću stvar. Laži i tajne su kao kancer duše. Oni jedu praktično ono što je dobro i ostaju samo destrukciju za sobom. Dakle, praktično, nema sumnje da smo svi podvrgnuti lažima od momenta kada otvorimo oči do trenutka kada zaspimo, pa sutradan opet u krug. Dakle, lažima koje drugi ljudi govore nama, dakle, lažima ili prikrivanju istine s kojoj pomoć drugi ljudi pokušavaju da manipulišu nama, dakle, najčešće emocijama, a zatim i logikom, što je najčešće ide u paru, ali emocije su često prvi signal da je, kad neko vidite da neko koristi emocije u laganju, da zloupotrebljava zapravo naše emocije i pokušava da igra na kartu naših emocija, je nešto što odmah možete da prepoznate kao laž i kao pokušaj manipulacije. Dakle, praktično, svi smo, dakle, žrtve laži u određenom trenutku i gotovo svakodnevno, dakle, od medija, od propagande, reklame i tako dalje, pa sve do međuljudskih odnosa. Često imam nekad osjećaj, pa se žalim prijateljima, kažem, to je nevjerojatno koliko ljudi čim zinu lažu. Dakle, stalno moraju nešto da lažu. Iako su to neke bezazlene laži veoma često, opet je čudno, dakle, da nešto u ljudskoj vrsti ima neobično, da ne volimo nikako da se suočavamo sa činjenicama, pa da putem činjenica tragamo za određenom objektivnom situacijom ili istinom, mada istina je malo varljiva reč, jer svako od nas ima, na kraju krajeva, često se kaže neku istinu, ali bar da se približimo istini, odnosno barem objektivnom pokušaju da utvrdimo objektivne činjenice. Tako da, praktično, često smo suočeni da nam lažu najbliži članovi porodice, partneri, poslodavci, brojni, dakle, ljudi u koji bi po nekoj definiciji najčešće imamo neku dozu početnog poverenja, tako da je to nešto sa čime se moramo svakako suočiti i, kako bih rekao, ljudi misle, razmišljaju, ali najčešće ćemo doći u situaciju, kao što sam ja došao sa jednim mojim prijateljem, pa kad me pitao šta mislim o nekom njegovom privatnom odnosu s nekim ljudima, ja sam rekao, hoćeš da ti kažem istinu ili da ostanemo prijatelji. Dakle, često ćete se završiti u ovakvoj nekoj vrsti slepe ulice, ali okej, i to je dobro. Bitno je da nekom stavite do znanja, pa makar je stvarno krajnje dobronamerno da znate neku istinu, a onaj koji je dobronameran prema vama, on će svakako biti spreman i da sasluša neke neprijatne činjenice i neke neprijatne istine i da ih na pravilan način proceni, a da ne misli da mu želite neko zlo ili da želite da ga povredite na bilo koji način. Praktično, problem sa laganjem, dakle, kada nas ljudi lažu u želji da manipulišu sa nama, jeste u tome što kada čovjek jednom počne da laže, gotovo je nemoguće da prestane sa laganjem. To je jedna čudna osobina kod laži, a to je da ona ne može da se zaustavi i da se završi samo na jednoj ili dve laži, nego vremenom onoga koji laže stalno uvlači u neki proces laganja i u čitavu jednu mrežu laži iz koje je praktično veoma teško da se izađe i uopšte pre svega da se sagleda neka objektivna istina ili neke činjenice, a kamoli da se definitivno izađe iz toga. Problem sa, dakle, ljudima koji lažu jeste u tome da sam čin laganja ih na neki način menja i oni postanu ono što često nazivamo lažovi ili postoje čak i ljudi koji su notorni lažovi, što se vrlo lako na kraju prepoznaje. Nezgodne su ovima koji su skriveni lažovi, koji su vešti, koji lažu pomalo, koji koriste neke tehnike laganja, kao što recimo ne otvoreno laganje da vam pričaju bajke, izmišljaju činjenice, već jednostavno prikrivaju određene činjenice od vas, dakle poluistine vam saopšte, tako da ih je veoma teško otkriti praktično. I onda se često nađemo u situaciji da se osjećamo izdanim, prevarenim,
da smo poverovali nečemu što nije dobro po nas, što nas je odvuklo na neki potpuno drugačiji put koji smo, ili odnos sa tim ljudima koji smo hteli na samom početku, i to je jedno vrlo ružno osjećanje koje je, nažalost, svi mi smo iskusili u životu, ali ako smo u stanju da prepoznamo ovu vrstu laganja, dakle, onda možemo da se prilično dobro zaštitimo i da prođemo u takvim međuljudskim odnosima sa što manje štete. Ono što je važno znati jeste kada otkrijemo da nam ljudi lažu, da nam, dakle, lažu partneri, da nam lažu deca, da nam lažu poslodavci, poslovni partneri, prijatelji i tako dalje, vrlo je važno da reagujemo ne samo u odnosu na tu osobu i ono što oni prezentuju, već praktično često se suočite, dakle, da se osjećate glupo, da se osjećate kao magarac koji vam, nad kome se vrši proces laganja, i to je ono što može da poprimi i neke opake razmere. Recimo, gaslighting je jedna od tehnika laganja koja može da vas poprilično sludi, da vas suoči sa preispitivanjem sobstvenog zdravog razuma, da li vi zaista treba da poverujete u to što vam ti drugi ljudi kažu, gde je granica, znači gde postoje neke činjenice, da li je moguće da vi te činjenice niste u stanju da vidite, prosto dovede u pitanju vašu inteligenciju i onda se osjećate jako glupo kada se sretnete sa takvom situacijom, jer onda više niste, dakle, sigurni ne samo u karakter ove osobe koja vas laže, nego često možete, dakle, da sumnjate u sobstveni razum, što je jako jedna opasna situacija koja može da nas poprilično ošteti i dovede u jednu groznu situaciju kada sumnjate u sve i u svakoga, što je vrlo loše. Praktično, danas smo suočeni. Evo, pogledajte recimo društvene mreže na koje često idete, vi vidite da tamo mnogi ljudi ili većina njih fabrikuje sopstvenu stvarnost. Oni se tamo stalno prikazuju nekim situacijama u nekom svetlu koja zapravo nije realna, stalno sebe prikazuju boljima nego što jesu i tako dalje. Na taj način dovode sve ove druge u zabludu da ti ljudi žive recimo nekim dobrim, super kvalitetnim, uspešnim životima, a eto vi koji sedite s druge strane ekrana, živite u nekom bednom životu, radite posao koji ne volite, živite u partnerskim, bračnim ili drugim vezama sa kojima niste zadovoljni, i tako dalje, i tako dalje. Znači, počeši od toga, pa do čitave reklamne industrije koja prvo stalno protežira, odnosno promoviše večnu mladost, a vi starite i onda stalno jurcate za nekim proizvodima kako bi održali zdravlje, kako bi održali lepotu i tako dalje. To su sve laži, dakle, koje su na različitim nivoima našeg života nešto s čime se svakodnevno srećemo. Da, praktično, takva vrsta laganja igra na jednu prirodnu, zapravo ljudsku osobinu koju svi mi imamo, a to je da želimo zapravo da budemo bolji nego što jesmo i da praktično, kako bih rekao, da želimo da živimo boljim životom nego što objektivno možemo. Mnogi ljudi ne mogu zaista iz objektivnih razloga inteligencije, neposedovanja određenih kvaliteta ili veština i tako dalje, ne mogu da dobace prosto do određenih stvari, ali u isto vreme žele da budu na mestima gde prosto često zaista ne mogu da pripadaju i onda upadaju praktično stalno u taj vrtlog samoobmana ili sklonosti da veruju drugima koji ih lažu i obećavaju bolji život, kvalitetniji, dovoljno je samo da imate neku magičnu pilu, to će sve za jedno popodne da se reši u vašu korist, živjet ćete srećno do kraja života i tako dalje i tako dalje. Život treba da bude bezbrižan, iako svi znamo da je život veoma težak i najčešće vrlo težak, pun zamki, pun problema i tako dalje, ali prosto to je jedno neprijatno osjećanje koga svi želimo da se rešimo na ovaj ili onaj način, te smo skloni da poverujemo lako drugim ljudima koji nam često nude brza obećanja. To se vidi, naravno, naročito u situacijama kada ljudi se razbole, kada se nalaze u nekim kritičnim životnim situacijama, kao što sam govorio u ranijim videima, ostanu bez posla, ostanu bez partnera, ranjivi su, podložni su manipulacijama i onda laganje praktično dolazi kao neka vrsta leka, spasenja, koja može da nas izvuče iz te situacije i da uz minimum napora
i uz minimum razmišljanja, uz minimum posvećivanja sebi ili drugima možemo da rešimo neki problem. To je najčešće nemoguće, ali onda dođe neka druga laž, nova i tako dalje i tako dalje. I mi smo onda skloni da verujemo za vanzemaljce i reptile umesto da se bavimo sopstvenim životnim problemima i sagledavanjem činjenica, jer je tako prosto lakše. Najčešći oblik iz vađenja iz takve vrste laganja jeste da nam se ukaže da je neko drugi kriv za sve naše probleme i onda mi vrlo lako okrivljujući druge praktično, kako bih rekao, stavljamo olovku životu u tuđe ruke i umesto da pišemo svoj život svojom olovkom, mi dozvoljamo da nam ga pišu drugi ljudi. Bivamo uvučeni u tu mrežu laži i onda iz toga najčešće vrlo teško ima izlaza. Druga vrsta zašto smo skloni da verujemo drugim ljudima kad nas lažu, to je jedna isto vrlo interesantna psihološka osobina koju crna psihologija vešto koristi, jeste da praktično padnemo kao žrtve laži zato što želimo da potvrdimo neka sobstvena, najčešće iracionalna uverenja i teorije, umesto da se bavimo preispitivanjem činjenica. Dakle, ako mi verujemo da, recimo, ako ja verujem da su sve žene glupe, onda ću da stalno tražim potvrdu od drugih ljudi, tragaću za izvorima informacija koji će to da mi stalno potvrđuju, a izbjegavaću one vrste izvora informacija ili činjenice koje će neki drugi ljudi da mi saopšte, a koje će da me eventualno suuče sa mogućnošću da možda nisam u pravu. Pošto je to ideja da ja možda nisam u pravu neprijatna životna situacija, to je, upadam u takozvanu kognitivnu disonancu, jeli? Ono je stvarno neki osjećaj nelagode, jer negdje u dubini mi znamo da bi možda trebalo da proverimo i to sa druge strane, da to možda nije baš tako, lakše mi je da verujemo i onda stalno tražimo potvrdu od drugih ljudi koji tu potvrdu lažovi veoma vešto iskoriste. Znači, lažovi su majstori da napipaju vaše karakterne osobine, da vas ispitaju oko vaših životnih uverenja i onda igraju na tu kartu onoga u što vi zapravo verujete. Tako da oni praktično sve vreme vam pričaju ono što vi verujete, vi dobijate na taj način potvrdu, dobijate samo potvrđivanje, samopouzdanje vam raste, neko vas potvrđuje da ste vi u pravu, vi imate dobar osjećaj u vezi toga i onda ste skloni da mu verujete sve što on kaže i to je praktično jedna prirodna, nažalost, ljudska osobina koju su svi skloni, tako da bez provere dodatne iz tog razloga, da bi dobili samo potvrdu sobstvenih uverenja, mi smo skloni da verujemo drugima koji nas onda vešto uvlače u tu mrežu laži. Druga varijanta jeste da praktično drugi razlog zašto smo skloni da verujemo lažima koje nam drugi ljudi pričaju jeste da imamo neki lični interes u toj vrsti laži koja nam se saopštava. Recimo, manipulator može da nam prezentuje neku alternativnu realnost za koju mi sumnjamo da može da bude netačna, da možda nije istinita i tako dalje, ali praktično zato što imamo neki lični interes u tome i neki lični interes koji bi se eventualno ušao u konflikt sa istinom, mi biramo zapravo laž jer nam je tako lakše da verujemo. To se vidi u međuljudskim odnosima. Recimo, sretnemo neku osobu koja nam je zanimljiva, zgodna, rekao sam, u partnerskim vezama i sad zato što mi imamo neki interes, da li to sad seks, da li to što nam imponuje da ta osoba sa nama i tako dalje, da li možda imamo neki ekonomski interes sa njom, mi ćemo da previdimo, dakle, one varijante koje nam se kod te osobe ne sviđaju, jer ćemo da procenimo da je bolje da verujemo u laži koje nam ona priča o sebi ili nam obećava neki bolji život, da je to bolje nego da praktično preispitujemo taj odnos i da se možda suočimo sa činjenicom da ćemo neke benefite koje smo naslutili od te osobe da možemo da dobijemo, da ćemo ih zato izgubiti. Tako da praktično ovde vidimo kombinaciju, dakle, i samoobmane i želje da verujemo onom drugom i u njegovu mrežu laži, jer smatramo da imamo neku korist od svega toga. Tako da praktično to je veoma opasna mreža zabluda u koju sebe možemo da dovedemo, tako da, nažalost, to je često prisutno. Recimo, kada vam neki doktor obećava čarobnu pilulu ili ovi koji leče bioenergijom ili alternativnim oblicima medicine, kada vam obećavaju brzo izlečenje uz minimal napor, samo uz da
priložite određenu novčanu nadoknadu za tu vrstu sreće, vi ste skloni da poverujete, jer recimo vaša boljka, za vašu boljku medicina nema leka i to je jedna ogromna mreža manipulatora, prevaranata, pa čitava ova industrija kozmetike, suplemenata i tako dalje se zapravo zasniva na tim lažnim nadama koje smo skloni da verujemo i onda sve iz takve vrste mreže veoma teško ima izlaza. Još jedna tehnika koja se primenjuje u manipulaciji lažima, dakle, koju lažovi veoma vešto koriste, jeste da traže pukotine u vašem oklopu emotivnom i razumskom i da počnu da ih eksploatišu. Recimo, da ste vi neka vrsta normalno samopouzdane osobe, ali imate neke nesigurnosti, recimo, prikrivene, recimo, vezano za vaše telo, za vaš izgled. Majstor manipulacije praktično će da igra na tu kartu i da praktično pokušava da na jedan veoma vešt prikriven način zapravo podigne vaše strahove ili vaše nesigurnosti ili vaše nezadovoljstvo sobstvenim izgledom i da praktično na taj način otvori tu pukotinu i da vas ubedi da poverujete u nešto što vi verovatno na prvi pogled, odnosno na prvi moment ne biste nikada uradili. Praktično, kako to funkcioniše? To najčešće neće doći u formi neke vrste direktne uvrede ili nekog zlobnog komentara vezano za vaš izgled, ali će da praktično strateški bude korišćeno da vašu nesigurnost, recimo ako imate prevelik nos, recimo, i to vam kvari izgled i vi ste toga svesni, ali krijete tu neku vašu nesigurnost, vešt manipulator će da najčešće koristi neku prikrivenu opasku o tome kako vam nos danas izgleda malo veće nego inače, ili da recimo prikrivenim nekim, kako bih rekao, nagoveštajima potencira tu vašu nezgodni izgled nosa i tako dalje, pokušavajući na taj način da taj problem poveća i da vašu nesigurnost poveća, čime će vas učiniti nesigurnim i podložnim da verujete nekim lažima koje on protura, kako on može da to reši na drugačiji način, kako to nije mnogo važno, jer vam to recimo poboljšava generalno izgled, delujete pametnije i tako dalje, kako on to voli zapravo i tome slično. Malo po malo zapravo stalnim opaskama na račun recimo vašeg izgleda, recimo vašeg nosa ili vaše možda debljine, krupnoće i tako dalje, on će polako da stiče vaše poverenje, kako je to njemu potpuno nevažno, kako u stvari to vaša najbolja prednost koju imate, kako on vas voli bez obzira na sve i tako dalje, kako ga čak ta vaša neka mana ili nedostatak privlači i na taj način će da osvoji vaše poverenje kako bi maksimalno manipulisao u buduće sa nekim drugim stvarima koji su mu u interesu. To je recimo jedan od tipičnih praktično načina kako može da vas osvoji i da na taj način stekne neko vaše poverenje, osvoji vaše srce, stekne prosto jednu stratešku prednost u odnosu sa vama i na taj način vešto manipuliše sa vašim emocijama i sa vašim razumom, prosto uvuče vas u sopstvenu mrežu laži i na taj način dobije neke ciljeve ili ostvari neke ciljeve sa kojima je započeo neki odnos sa vama. Dakle, kao što vidite, postoji, da sumiramo na neki način, dakle, dve vrste laganja. Svi smo mi ponekad ljudi laži, je li, kako se kaže, ali se trudimo da sopstvene samoobmane smanjimo na najmanju moguću meru i sa druge strane da budemo otporni na laži drugih ljudi. Nažalost, to nije uvek moguće u punoj meri, ali ako malo razmislite i primenite neki od ovih principa kojima sam danas govorio, onda možete da se relativno efikasno zaštitite. Dakle, ključno je da otkrijete i da budete svesni toga da smo svi mi ljudi emotivne i ranjiva bića, pogotovo ako se nađemo u ranjivim životnim situacijama, da se potrudimo da proveravamo činjenice,
dakle sami uz pomoć ljudi u koje imamo poverenje i to je jedini i najefikasniji način da se odbranimo od mreže laži koje smo svakodnevno okruženi. Pre svega, dobar način da počnemo da se branimo od takvih laži jeste da uključimo mozak, dakle, i da se potrudimo da proveravamo činjenice. To je možda lakše, recimo, da započnemo kada govorimo o medijskoj sferi, dakle, o lažima koje smo svakodnevno bombardovani sa medija i raznim neproverenim informacijama, jeste da ne poverimo nikada na prvu loptu sve što nam se kaže. Po onom principu nije sve, ne ide se sve što leti, jeli? Dakle, da probamo da usvojimo princip da ako neko mjauče, prede, ima krzno, četiri noge, rep, da je to zapravo mačka, jel? I da se potrudimo, dakle, da verujemo principu provere činjenica, a to nije uvek lako. Ali ako se upustimo na taj put, to je jedan od dobrih načina da izbegnemo mreže laži s kojima su svakodnevno okruženi kada su u pitanju drugi ljudi. Dakle, to je lakša varijanta, jer prema drugima možemo nekako da skupimo snage, da verujemo sobstvenim instinktima, da se potrudimo da proveravamo dakle, činjenice iz različitih izvora, da stanemo na loptu, izbrojimo do 10 i da probamo da donesemo maksimalno objektivnu odluku ili da rešavamo maksimalno objektivno neki životni problem koliko god je to moguće. Sa ovim drugim vrstama laži, kao što su u pitanju te samolaganje, kao što su samoobmana, koja se najčešće manifestuje kroz poricanje ili racionalizaciju, to je malo teži slučaj, jer to zahteva praktično da ispitamo sobstvena uverenja, jer se najčešće na našim nekim pogrešnim uverenjima ili iluzijama bazira naša podložnost da lažemo sami sebe. Dakle, to je takođe jedan proces samoispitivanja i ja toplo preporučujem da recimo koristite metode terapijskog pisanja u sagledavanju sobstvenog načina razmišljanja, sobstvenih uverenja i da to preispitujete stalno. Dakle, to je proces koji je stalni, koji nikada se jednom ne može završiti za svagda, ali uz pomoć ovakvog jednog alata, kao što je terapijsko pisanje, možemo prilično dobro da opremimo sami sebe, da što manje sebe lažemo i na taj način ostvarimo bolji, kvalitetniji odnos sa drugim ljudima i sa samim sobom, što je preduslov da živimo jedan bolji život, da možemo da efikasnije rešavamo životne probleme i da manje stradamo u ovom procesu života kojima smo svi, jeli, pozdravljati od rođenja pa do smrti. Dakle, generalno gledano, čuvajte se, dakle, samoobmane, imate dosta dobrih, zanimljivih knjiga, čitajte, širite stalno svoju svest, tragajte za objektivnim činjenicama što je više moguće i na taj način ćete se maksimalno zaštititi od ljudi laži i od samo laži, što kažem je često najpogubniji proces koji možemo sami sebe da podvrgnemo i da se poštedimo od loših rezultata u životu. Ako vam je ova epizoda bila interesantna, pratite i dalje ovaj ciklus iz crne psihologije. Danas smo govorili o ljudima laži i o samolaganju i o laganju drugih prema nama. U narednim epizodama ćemo govoriti još o nekim tehnikama iz oblasti crne psihologije, a do tada pratite, lajkujte, ostanite uz kanal podcast, dakle, Darko Tadić, Veštine življenja i vidimo se u narednoj epizodi.